Marko, stigli smo do kraja. Ostali još samo jedna utakmica u kojoj treba samo pokazati i dokazati sve ono što ste pokazali i u Jagodini, ali i na brojnim utakmicama ovde. Pa čeka nas najbitnija utakmica u sezoni. Dolazi niški car Konstantin koji je uvek ozbiljan. Mi ne smemo ni jednog trenutka da se opustimo, imamo finale pred našim navijačima i svaki igrač mora da da maksimum u subotu i ništa sem pobede ne sme da se dovede u pitanje. Nije završeno, znači mi moramo da dobijemo cara kako znamo i umemo i očekujem pre svega dobru igru, a onda i pobedu u subotu. Ova generacija koju ti predvodiš, pored ostalih stvari, uradila još dve. To je, napravila je pravi podvig u Jagodini i vratila Piroćance Radničkom. Ja sam prezadovoljan zbog toga. Ja bih rekao da su jedne i druge podjednako važne. Podjednako važne, upravu ste, zato što svih ovih godina Radnički nije imao adekvatnu posetu na stadionu. Ono u Jagodini mene podsjetilo na neka stara vremena. Nadam se da će stadion biti od subote pun i dugi niz narednih godina. Ja sam Akiju malo pre rekao da bi želeo da to bude poslednji razgovor o Srpskoj ligi. Sledeći put kada budemo najavljivali utakmice, to bude ono što ja obično kažem da je u prvoj ligi mnogo lepše. Ja se nadam da je svakako poslednji razgovor i mislim da će naredni razgovori u budućnosti da se vode isključivo u prvoj ligi, a zašto ne i sanjati neke i više rangove. Neke lepše snove. Tako je. Marko, čestito. Hvala.